One on one. Zdravo svima, ja sam Stefan, a vi gledate One on One. Prvo pitanje postavlja moja sestra, Maljković Sofija. Sa kim bi najviše voleo duet sa scene od ženskih izvođača? Pa imam nekih par solucija što se tiče dueta sa pevačicama. Neko sa kim bi najviše duet želeo je možda Džela Ramović, Nina Todorović ili, šta znam, Amna. Mitkova, donje crtama, jel imaš devojku? Nemam devojku i mislim da se to neće jako dugo menjati. Jer, ono, obožavam iskreno što sam single i ne volim da mi se trenutno neko meša u moj život. Moja tačka Amna. Balkanski izvođač kog najviše slušaš. Pa, isto postoji par ljudi koje baš onako slušam u ono, dosta u posljednje vreme. Ne znam, to je Klinac, Vojaž i ovaj, pa ne znam. Mislim da je to, njih dvojica onako u posljednje vreme baš slušam i top su. Per je perci. Kada Stefan planira da se aktivira, posle prve pesme zatišje. Ne znam, iskreno, voleo bi da ti dam odgovor na to pitanje, ali ni sam ga ne znam, iskreno. Sad ovo zatišje, pa mislim da je to na neki način moralo da se desi. Bilo je to neke stvari koje su mi iskreno kočile posle šova, ono. Umeđu vremenu sam pao i u depresiju, iskreno da ti kažem. I ne znam, ne znam iskreno kada će se malo aktivirati, ali iskreno da ti kažem, voleo bi da Stefana Šaja maknem i da vratim Stefana Maljkovića i radim na tome. Stefke, donje crta, Stanisic 2. Šta ti je trenutni cilj? Negde da se poboljšam kao čovek, jer iskreno uopšte mi se ne sviđa u kojem sam pravcu ja krenuo kao sama ono persona. Ono, ne sviđa mi se uopšte mi se ne sviđa moje ponašanje u posljednje vreme, ne sviđa mi se, ne znam, reakcije drugih ljudi kada su sa mnom, ono, tako da bi više gledao da sebe promenim kao čoveka, to mi je neki cilj, ono, i da poradim dosta na sebi, ono, i to, i na to sam uglavnom fokusiran u posljednje vreme, više čak nego i na muziku, ali mislim da je to trenutno ophodnije. Davorov.prsten. Da li imaš kontakt sa nekim iz IDJ? Pa vidi, trudim se da sa svima održavam kontakt. Ono, nemam baš sa svima u posljednje vreme, jer svako je posle show otišao na neku svoju stranu, fokusirao se na svoju karijeru ili na nešto drugo, ja ne znam. Ali definitivno da imam kontakt sa svima i ono, svakoga zovem ponekad čisto da ga pitam šta radi, kako je. A ne zato što mi treba za nešto. Volim, tačka i ovi. Kako vidiš sebe za 10 godina? Isto kao i pre, ono, negde vidim sebe u studiju i na nastupima. Ono, to mi je negde glavni fokus. Tu bih ga bacio. Sara, donje crta Tesa. Da je tvoj život video igra, koji nivo bi bio najteži za preći? Ovo je jako zanimljivo, ali teško pitanje, iskreno. Ne znam, stvarno. Pošto je moja video igra, ono, tek negde formirana, i polako se još uvijek upoznajem sa samim konceptom video igrice. Za sada mogu da ti iskreno kažem da je negde 14. i 15. level najteži. I da ćeš se tu ono dosta pomučiti ako ga budeš igrao. Stefan.culafic. Čovjek koji nikad nema pljugu. A šta ti je Marko Luis rekao nakon nastupa? Pa iskreno ti kažem, ne mogu se setim, ali znam da je čovjek jedna legenda. I da živi onako život pravog muzičara. A sad šta mi je rekao, sigurno rekao mi je da sam baš ono, da sam maestralan artist i da ćemo se potruditi da zajedno sarađujemo čak u budućnosti. Amna, donja crta Caje, donja crta Lagana. Da li je mali Stefan sada ponosan na velikog Stefana? Pa mislim da kada bi se mali veliki Stefan sreli, da bi to bio ono, sudar titana. Znaš, kao, bukvalno bi ono kao, ubio bi čovjeka, znaš, kao, ne mogu da verujem u tebe, znaš, kao, u tvoje postojanje. Ali svakako da je ponosan na neki način, jer s obzirom na to kako sam i probleme pravio u detinjstvu, mislim da svakako imam sad razloga da se ponosim sobom, jer sam se kao dosta promenio kao persona.
Donja crta Maljković, donja crta. Kakvi su tvoje iskustva u IDJ-u i šta bi poručio novim članovima? Učešće u IDJ show je bio ozbiljan roller coaster. Ono, naš, imat ćeš i lepih i ono malo loših momenata, ali to je sve normalno, znaš, ti ipak trebaš to da, trebaš to da osjetiš da bi nešto na kraj postalo od tebe, znaš, ali opet dobra strana toga što ćeš upoznati prijatelje za ceo život, ono, ako prođeš već u negde dalju fazu, znaš, ono, ovde su jako dobri ljudi, preporučio bi svima da se prijave, prijave su i dalje otvorene, tako da, da. A šta bi poručio novim članovima, ovaj, budite svoji, nemojte da budete ono fake, jer ono iste sekunde ćete dobiti ono shoot kartu, što se kaže. Ovaj, ali da, prosto budite svoji, sledite svoje snove. Da. Ovo je bio moj man on one. Vidimo se nekom drugom prilikom i ne zaboravite da se subscribe-ujete na IDJ TV kanal. Ćao.